se skockate za male pare. Modul. Pedijatrija i dečija ortopedija. Kompletna dijagnostika i lečenje bolesti srca. Dijagnostika i lečenje organa za varenje, vezbolna kolonoskopija, gastroskopija i rektoskopija. Biohemijska ispitivanja i dijagnostika hormona i virusa. Varnava, vaš porodični dispanzer. Grafičko preduzeće Grafis, veliki izbor školskog pribora, sveske, blokovi, bojanke, rečnici, kolaž, papir, herbarijumi, blokovske robe, virmani, računi, specifikacije čekova, kalkulacije i ostalo, izrada plakata, flajera, kataloga i reklamnih kesa. Niš, Branka Miljković 84, telefon 018-533-447. Dugo godina unazad naši filmovi su osvajali pregrš nagrada na festivalima širom sveta, a naša glumačka škola smatrana je za jednu od najboljih u Evropi. Posledica svega ovog što smo do sad rekli je to da smo mi nekih 15, 20, 30 godina iza sveta. Ne toliko, kako bi rekao, Znaš, još uvek se dešava da, ne znam, Francuzi puste naš film i da otkinu od količine energije koja stiže sa platna. Znači, libido nam je veliki, imamo energiju, ta energija uspeva da se prelije i da zapali publiku koja i ne razume film i tako dalje. To naročito dobro uspeva Kusti i još nekim rediteljima našim, ali po tehnologiji i po svemu drugome smo daleko, daleko iza. E sad ima ova jedna mlada generacija klinaca koja meni daje nade. Naime, ova tehnologija nova i DVD i kompjuteri su pojeftinili u toj meri ovaj stvari da se sad pojavila jedna nova generacija klinaca u Beogradu koja, recimo, barata fenomenalno kompjuterskim trikovima. Ja sam sad snimio jedan film u koji polažem velike nade, bit će završen ove jeseni, zove se Šejtanov ratnik ili Kelj 2, tako će se zvati. To je radio jedan momak koji radi kompjuterske efekte fenomenalno, kao da je u Hollywoodu. I koji će napraviti, po meni, revoluciju na srpskom filmu, što će se snimiti jeftin film, ali pošto on to ume, on će ga obogatiti tako da to izgleda kao da je snimano u Hollywoodu. I znači ta tehnologija pomaže i mislim da će ova nova generacija klinaca to ukapirati vrlo brzo i već su ukapirali. I mislim da će taj Šejtanov ratnik biti prelomni jedan moment i da će malo skočiti taj nivo na kome trenutno stoji srpski film, a to su WC-i na autoputevima, mislim, i tako dalje. Ja više to ne mogu da gledam. Mislim da je naša velika sreća što imamo odlično glumište. Da stvarno imamo jako dobre glumce. I imala sam tu sreću da 2002. godine budem na Solunskom filmskom festivalu. I kome god sam rekla da sam iz Srbije, svi su bili jo, vaši glumci, vaši filmovi. Igrom slučaja godinu dana pre toga je naš apsolutnih 100 Srdana Golubovića dobio Fipresci nagradu za najbolji film i dobio je, Vuk Kostić je dobio za najboljeg mladog glumca i odmah su svi bili, znaš, kao jo, Srbija. Pritom, standardno tamo idu naši filmovi, jer se odnosi na balkansko okruženje i na prve filmove autora. I mislim da smo, treba da negujemo to što imamo, a nekako mi se čini da niko o tome ne brine i da svi nekako puštaju da to ide samo od sebe, a ne znam kako i ne znam dokle. Ovi naši glumci su vrlo dobro kotirani u svetu i ono gde god odete iz zemlje i kažete da ste u Srbiji glumac i ono kao jo, pa
nekako sve najbolje, ono, svi su vas prihvatili maksimalno i to je poznato. Ali naša kinematografija je na, vjerovatno, na vrlo niskom nivou odnosu na svijetu, mislim, to i znate sami. To je problem u tome što imamo toliko dobrih glumaca i toliko se cene naši filmovi i naši glumci, a mi nemamo čime da nastavimo tradiciju da pokažemo ono što možemo. Prosto nemoguće s ovakvim sredstvima. Pa ja mislim da smo mi stvarno iskreno mislim, to malo zvuči onako zaljubljenički u svoj narod, ali mislim da smo mi stvarno talentovan narod i naš film je poštovan. Ja sam imala priliku da razgovaram sa nekim rediteljima i sa umetnicima iz Francuske, iz Pariza, jako poštuju, jako se zanimaju za naš film. Znači, ipak nije sve tako katastrofalno. Ja samo bih voljela i mislim da nije ovakva situacija bila sa celom zemljom, jel? Da bi imali šanse da bude mnogo bolja naša filmska industrija. Ali mislim da to taj nedostatak novca, smanjena produkcija, da se sve to negde nadoknadi time što stvarno imamo talentovane umetnike. Glavno obeležje naših filmova u posljednjih 15 godina je velika količina nasilja i vulgarnosti. Po većini kritičara, primitivizam i banalnost su postali dominantan deo filmske umetnosti. Da u zemlji koja je obuzeta sankcijama, ratom i međusobnim ubijenjem ne može drugačije ni da bude na filmu. Znači, čudo je da je uopšte sniman film, a to što je bio pun prostakluka, nasilja, vulgarnosti nije nikako čudo, to je normalan proizvod. Mi smo to živeli. Mi smo to živeli i filmski reditelji nemaju drugog nego da to prenesu na platno, ne zato što bi to oni hteli, nego zato što im to nesvesno izlazi iz njih. Nema drugog objašnjenja, mada naš film inače je dosta, kako bi rekao, se fura na prostakluke i na vulgarnosti od uvek. I meni to nikad nije dopadalo, ja sam stalno pričao da sanjam o jednom urbanom beogradskom filmu ili niškom ili nije bitno, ali o urbanom filmu koji neće biti na nivou Munja i na nivou tih, kako bi rekao, plitkih zajebancija, nego koji će imati normalnu melodramsku priču i zaplet ili ne znam, krimić sa melodramskim zapletom, ali u svakom slučaju će biti normalan film bez psovki, bez nepotrebnih, ajde da kažemo, vulgarnosti i tako dalje, ali izgleda će to potrajati dok to ne... Bilo je pokušaja, ali su uglavnom bili abortirani jer publika to nije htjela da gleda. Bojim se da smo i filmsku umetnost izjednačili sa jednom novokomponovanom narodnom pesmom koja traje 3 minuta. Dakle, za 3 minuta vi možete da se napijete, da otpevate, da slomite čašu, da razbijete nekom glavu i sve to. E sad, tako smo krenuli da tretiramo i ovo. I onda, ste potpuno upravo što kažete, ima masa filmova od tih 15 godina koja se pojavila, koji su... Hajde, mislim, to s našeg stanovišta može da deluje kao nadmeno, ali oni jesu vulgarni. S druge strane, ne smemo zaboraviti da tu postoje značajni autori i mladi autori koji su pokazivali želje i tendencije i napravili neka dela koja su bila dobra, ali su bili u velikoj manjini. Ali to je ta neka jeftina zabava i ja ne znam da li smo mi takav narod, ali kad god je psovka neka, nije bitno da li je film ili pozorište, redovno je ha ha ha! Kao to, bravo! Riba gola na ekranu, super! Taj neki... Stepen, ne znam. Ne znam šta fali ljudima u životu pa im je smešno nešto što uopšte ne bi trebalo da bude smešno. Problem je u stvari što desila se jedna čudna stvar. Kod nas su počeli se snimaju filmovi koji su vrlo slični, sa vrlo sličnom tematikom. Jako prost, žargonski filmovi koji su recimo vezani samo za Novi Beograd ili samo za, ne znam, tako neki deo grada i onda je taj žargon postao jako popularan u posljednjih nekoliko godina na filmu. Meni se lično to ne dopada. Mislim da je to isto doprinosi nekom srozavanju nivoa. Naši filmovi koji se snimaju uglavnom su ili takvi ili su vezani za neku ratnu tematiku, neku socijalu. I mislim da ovaj naš film Flirt, koji je sada bio na festivalu, zanimljiv upravo iz tog razloga što je nešto drugačije urađeno. Ja lično ne volim tu vrstu glume zato što, tu vrstu filma. Znači, ono, sad vraćam se na početak, zato što sam stvarno, ono, ja kao prvo mi kao umetnost i najviše bih volila da vidim sada ima mnogo više nekih lepih ljubavnih filmova, melodrama, kao zašto da ne, nečega, ono, psiholoških, mislim, ne znam u čemu je stvar, zašto nema takvih filmova,
valjda kao sve se ide na prvu loptu, zato što naša publika ono želi da vidi kao vi dođete u pozorište, neko opusti, neko mater, ono kao publika se smeje, umiru od smeha. Ja lično mislim da nisam ono pogodna za to zato što je ne volim tu vrstu uopšte ni pozorišta ni filma, a ima mnogo i ako mene pitate, ja bih više volila da ima ono neke psihologije veće nego što ima. Mislim da je naš film Ovi diši duboko, u reži Dragana Marinkovića, jedan od tih malo filmova koji negde pokazuje tu psihologiju, odnose u porodici, ono što je što kod nas nema. I zato mi je mnogo drago što mi je to prvi film i što sam u jednom ozbiljnom filmu imala prvu ulogu svoju. Mislim da ima još više nasilja i ima mnogo tih, da ih nazovem, klinaca koji su stvarno željni svega, vidite da je sve ovaj, da se sve raspada. Nažalost, kao i u većini socijalnih pojava, prvi na udaru su mladi, koji u većini svojih postupaka uponašaju svoje idole sa velikog platna. Meni je to simpatično, to kad pamtite replike iz filma. Ja sam rekla što ne postoji neki kviz sa ono kao ko zna više replika. Ja znam milion replika iz milion filmova. Meni je to simpatično kad tako kao imitiraš, ne znam, ovog ili onog iz nekog filma. To su neke stvari koje ostaju i to znači da su ti ljudi uradili dobro svoj posao kada su taj film snimali. Nije bitno kakav je film, mada obično se pamte replike iz tih nekih boljih filmova. Sad ne sjećam se baš da neko iz nekih trešava pamti neke rečenice. Uglavnom nam iz tih velikih i jakih filmova. A ovaj, to je što se tiče citata, to mislim da ne može loše da utiče na ljude, na decu. A nasilje i te neke kao, pa ja ne znam, ja sam možda malo morbidna, ali ja jako volim naše ratne filmove, partizanske. Meni je jedan od omiljenih filmova Lepa sela, lepo gore. Isto tako, jako volim malu noćnu muziku Dejana Zečevića, znači sve potpuno nešto, sve nešto, ovo je iščašeno, mislim, na malu noćnu. Lepa sela su ozbiljan i težak film i teška tema, ali mislim da ništa, taj neki seksi humor u maloj noćnoj, ako tako mogu da ga nazovem, ili ta neka turobnost u lepim selima, mislim da ne mogu ništa da sad kavare neku decu. Bez obzira na ono malo pre što sam rekla za psovke, ima i tu psovke, ali to su psovke u funkciji cele priče. Nije on opsovao zato što sada da bi se onaj tamo u 10. redu nasmijao na nešto, neku glupu psovku, nego je rekao to zato što je takav tip, takav je lik, takva je priča. Deluje pogubno, naravno. Deluje pogubno zato što... Ja sam to shvatio posle Mi nismo anđeli prvi deo, kada ja sam mislio da niko neće ni videti da sam igrao u prvom delu anđela. To je jedna mala epizodica koju sam ja uradio za pola dana snimanja i čisto pomognem eto mladom reditelju Srđanu Dragoviću. Kad sam kasnije shvatio da klinci citiraju te rečenice, da su to džinglovi na radiju, na televiziji, da je to ušlo u narod u toj meri, da je to fascinantno, onda sam shvatio da ljudi u stvari koji se bave filmom bi morali mnogo oprezniji da budu u tim porukama koje šalju kroz svoju umetnost, jer ljudi to zaista upijaju kao sunđeri. Neverovatno je da je rečenica, ne znam, ali bi ja nju posjedovao ili ah, trunjače, kao ne, mi dolazi, ovde dolazi samo fine ženske i tako dalje, u toj meri ušla u narod i ostala citirana do dana današnjeg. Znači, mislim da su filmski ovo, radnici ono, pred mnogo većom odgovornošću nego što su svesni. Ono. I, jer narod upija te poruke sa platna neviđenu brzinu. Ja lično mislim da film ne može da napravi od nekoga, i mislim da si to hteo da me pitaš, da napravi od nekoga kriminalca ko to nije, niti agresivnu osobu, niti mislim da neko može da se pobije zato što je video na filmu. Mislim da je to neko nosi u sebi, može da ne gleda filmove uopšte. Mislim da film može da utiče na mlade ljude, na njihov govor, na neke fore pokupe iz filma pa im je to postane interna neka zabava, čak možda i da krenu da se oblače tako, ali ne može da napravi delikventa film. Mislim da, ja generalno mislim da to nije istina, ne znam, priča su u Americi ovi klinci koji, ne znam, uđu u školu sa puškama pa pucaju da je to zbog igrica krvavih. Ja igram igrice, mislim, pa nisam bila agresivna nikad.
Mi smo odrastali uz rock and roll i svi smo imali neko normalno sazrevanje. Sad koliko vidim klinci, prvi su im idoli estradne zvezde, ali opet za to nisu krivi oni. I prosto, što se tiče filma, to je film još i najbolji film. Kad dođeš do filma, onda još imaš nešto pametno da vidiš, ali problem je što se ovde ne forsira film, nego se forsiraju neke potpuno druge stvari. Dispanzer Varnava na novoj adresi sa dobro znanim i savremenim sadržajima, novim metodama i stručnom ekipom lekara, ulica Ćirila i Metodija 25 u neposrednoj blizini Doma zdravlja i Filozofskog fakulteta, telefoni 520360 i 520680. Ideja koja je naišla na opšte odobravanje je ekranizacija naše bogate kulturno-istorijske baštine sa posebnim akcentom na istorijske spektakle. Ja sam čula ideje za nešto tako što ti pominješ, neću da otkrivam jer je to užasno tajna, ali mislim, ne znam da li će to da se radi, to postoji kao ideja, nešto od toga, ali za to treba jako puno para. Ali stvarno jako puno para, a nisam sigurna da koliko je ljudi spremno u to da ulaže. Ali to je sad već problem i pitanje za neke producente, a ne za mene. Ja da imam puno para, vrlo rado bi snimila film neki koji bi bio potpuni spektakl, ali je teško. Teško je, a pare se odvajaju za tako nešto drugo. Amerikanci bi dali ne znam šta na svetu kada bi imali mito Banović Strahinji, recimo, ili mito o Kraljević Marku. Oni bi napravili serijal filmova o Kraljević Marku koji bi trajao 10 godina. Mislim, znači, naravno da naša baština istorijska daje ogromne mogućnosti, ali tu mora opet neko pametan da odluči da je to važno. Da je to važno, jer to su, znači, istorijski spektakli u koje mora se ulože ozbiljni novci i tu nema foliranja, kako bih rekao. To ne bi moglo se snima s kuka. Znači, protiv sam pravljenja istorije tipa kosovski boj šotra, pa sad one zastave onako, a konja nikad nigde nema. Mislim, to nije to. I to je skrnavljenje, mislim. Ali da su napravili nešto o kosovskom boju, a da je snimljeno poput Braveheart, Hrabrog srca, recimo, ili tako. Mi smo to, mi smo taj narod, Škoti. To je to isto, Buzdovani. Ali, znači, to može da se predstavi i tako da bude svetski hit. A mi zaista imamo, znači, tih mitova fantastično. I, znači, pitanje je odluke. Opet, sve je to politička odluka, kako bih rekao, i svest nečija onoga ko treba da odreši kesu, da je to važno, da nas to predstavlja i da je to ovako, dok god smo, mi smo na margini, znaš, to nas s jedne strane spašava, dok smo im u žutoj mrnji, oni se ne bave nama i mi možemo malo slobodnije da stvaramo. Ali s druge strane nas to stalno stavlja u poziciju da molimo da glumci postaju producenti sopstveni, da ja priznajem da ja jurim pare da sklopim svoj sledeći film. Ja, glumac, šta će to meni, jel? Ali moram, ako ne postoji drugi način, nego da pomognem ovim ljudima da zatvore takozvanu finansijsku konstrukciju. Mislim da treba raditi najrazličitije stvari. Ja sam pobornik toga da se što više novca ulaže u kulturu i u film. Mislim da, sad, vrlo je nezahvalno davati prognoze šta će da se desi i da li će, ali mislim da im postoji šansa i postoje dosta i stranih ulaganja u neke studije. Čula sam da se gradi veliki broj, zaista, velikih i dobrih filmskih studija po našoj zemlji i mislim da je to super. Mislim da će to doprineti mnogo filmskoj industriji. A što se tiče istorijskih spektakala, mislim da bi to bilo divno, da to treba raditi uvek i što više. Mislim da je to sjajno i mislim da to treba raditi, ali opet s druge strane, skoro sam sigurna, slušajući starih kolega i reditelja,
da za to ne postoje sredstva jer su to uvek skupi filmovi i to je ono problem. Mnogi ljudi imaju ideju da rade to i sigurno bi radili i mi imamo veliku istoriju i mnogo stvari možemo da prikažemo, znači i Banovi Strahinja i od cara Dušana i Nemanjići i mnogo, mnogo toga. I mislim da je to nešto što, mislim, kad neko može da napravi Amerikanci ovom Kororleanku, da što mi ne bismo napravili ono mnogo više stvari. To je nešto što bi bilo fenomenalno i nešto što svakako nedostaje, ali to je opet mnogo veliki problem sredstava. Evo, na primjer, znam neke ljude koji planiraju da rade opet sad neke velike filmove,